Moj današnji gost u pojačalu je Filip Perišić, jedan od osnivača kompanije Rendezvous Tech i pokretač bloga Nemački kutak. Filip je u Nemačku otišao sa romantičnom idejom da će igrati odbojku i da će sve biti super i ta ideja se nije baš ispostavila kao tačna. Međutim, više od 10 godina kasnije, on je i dalje tamo, radi neke sjajne stvari sa svojim timom, a umeđu vremenu obišao je gotovo sve kontinente studirajući ili radeći na nekim cool projektima. Njegova razvojna priča i stvari koje je učio usput i kulture kojima se izlagao i iskustva koje je sticao na taj način su izuzetno vredni i neobični i svakako vam preporučujem da epizodu odslušate. Ali ono što je, mislim, jako važno, to je da vidite kako se zapravo formira jedan tehnološki mozak koji ima jednu veoma važnu biznis komponentu, iako je Filip i dalje tech čovek u svojoj kompaniji, sva ta biznis znanja koje je sticao mu omogućavaju da zapravo napravi biznis koji rešava nečije biznis probleme tehnologijom, što je ono što mi iz tehnologije često zaboravimo. Mi pravimo tehnologiju, tehnologije radi, zato što nam je to lepo i zato što se na to ložimo, a zaboravimo tu biznis komponentu i onda to na kraju ne bude ono što bi trebalo da bude. Uživajte u epizodi, ja svakako jesam. Realizaciju pojačalo podcasta podržali su Epson je vodeći svetski proizvođač projektora i štampača kako za kućnu, tako i za poslovnu i profesionalnu upotrebu. EcoTank tehnologija donosi značajne uštede za korisnike uz superioran kvalitet otiska, a količina otpada smanjuje se za preko 90%. Za više informacije o aktuelnim modelima i promocijama posjetite epson.rs ili zapratite Epson Srbija na Instagramu. Naš partner je Orion Telekom, kompanija koja nudi jako veliki broj usluga iz domena informacijne bezbednosti, zaštite podataka i IT održavanja. Jednom rečju, Orion Telekom je sistem integrator i ukoliko tražite partnera za domen kibernetičke bezbednosti, oni su prava adresa za vas. Ukoliko niste svesni trenutnog nivoa ranjivosti vaše kompanije, ne znate kako da zaštitite infrastrukturu i podatke, kao i kako da otkrijete potencijalne pretnje, vreme je da uradite nešto po tom pitanju. Stručni tim Orion Telekoma vam je na raspolaganju za sva pitanja i informacije i pišite im na biz.prodaja@oriontelekom.rs ili pozovite 011 41 00 007. Odnedavno sam postao urednik i autor na portalu Naše mreže. U pitanju je portal za preduzetnike gde možete pronaći mnogo zanimljivih i korisnih informacija o svim pitanjima koje muče vlasnike biznisa u Srbiji. Među autorima možete videti mnogi od mojih gostiju iz prethodnih epizoda, pa topla preporuka da posetite našemreža.rs. Za slučaj da želite da nas podržite vi individualno, možete da posetite link u opisu podcasta na platformi Buy Me a Coffee i tu možete kupiti mesečnu pretplatu ili jednokratno donirati neki iznos koji želite. Hvala vam unapred na tom. Filipe, dobrodošao. Hvala na pozivu, Ivana. Nedavno, u trenutku kada izađe epizoda, bit će to već par nedelja, kad snimamo relativno je sveža vest, dobili ste investiciju za Rendezvous Tech, startup koji razvijaš sa kolegama, i to je onako jedna lepa vest za kraj 2023. koja je prilično odjeknula u lokalnoj javnosti. Mi smo se čuli tokom godine par puta, dogovarali se, odlagali, na kraju uspeli da se organizujemo da ovo snimimo, ali bih voleo, pošto u svemu tome što je izašlo, videli smo da postoji priča, prilično onako šturo smo dobili informaciju šta je ona zapravo, i svega toga vidimo da ima šanse da ona raste, da je vrlo potentan projekat u pitanju, ali voleo bih ipak za sam početak da ti ukratko objasniš šta je ono na čemu sad radiš, šta je Rendezvous Tech, pa ćemo onda onaj redovan razvojni put kakav ide u pojačalo. Rado da su. Rendezvous Tech je u suštini tehnologija s kojom se prave marketplace biznisi. A marketplace biznisi su apstraktno virtualna platforma gde se dve strane mečuju oko nečega,
da bi razmenili neki value exchange, se kaže. Sad, da li su to bar proizvodi ili usluge. Primer je Uber. S jedne strane su vozači, s druge strane su putnici i oni se mečuju oko value exchange-a koji je vožnja. Drugi primer kod nas, poznati ananas. S jedne strane su prodavci, firme, prodaju proizvode, s druge strane kupci, oni se mečuju tražeći proizvode koje će oni da kupuje na toj platformi. Treći primjer je Airbnb, s jedne strane izdavači stanova, s druge strane turisti, oni se mečuju oko tog stana koji se izdaju. Sad sam taj način mečovanja i to value exchange zavisi od platforme do platforme, samog biznisa, ali suštini je platform biznisa da se dve strane mečuju oko nečega. I sad, da bi tako se biznis razvio, treba ti naravno tim ljudi da razvije ceo biznis strategiju, da pridobije te ljude i firme na platformu, ali treba ti inženjerski tim koji će da razvije taj tehnički proizvod koji će to da omogući. I Randevu rešava taj problem tog tehničkog razvoja proizvoda, tim što nudi set servisa i alata koji programeri koriste da naprave taj backend, tu servisku stranu takvog biznisa. Tako da naprave brže. Da naprave tako, da naprave brže i da naprave sa mnogo manjim brojem ljudi. Primer je, spomenuo sam ranije, jedan naš klijent nemačka firma, nemački platform biznis iz plastične industrije, koja meni tad bila nepoznata, industrija je ogromna, brojevi, ne mogu ni da i popadne koje su to milijarde. Oni sa jedne strane mečuju takozvane plastic molding kompanije, izlivače plastike, a s druge strane su toolmaker, ne znam kako je rečeno na našoj, proizvođači nekih delova za te mašine. I pošto je ta veoma specifična industrija, veoma su specifični ti procesi koji se dešavaju na platformi, taj value exchange proces je dosta komplikovaniji od kako ih znamo na Uberu, Airbnb i sličnim platformima, sama registracija na te platforme je dosta kompleksnija, oni, njihova jedina opcija je bila da razviju tu platformu, taj tehnički, da uposle in-house tim inženjera koji će to da razvije ili da uposle softversku kuću koja će već ima spreman tim da im to razvije. I njihova najbolja ponuda je bila jedna softverska kuća iz Ukrajine koja im je dala jeftinije cene zbog cele situacije kako je sada u svetu i timeline, vremenski period za razvoj prve verzije je bio 7 do 9 meseci ili 9 do 11 meseci u zavisnosti od softverske kuće sa Randevuom i timom od 5 do 6 ljudi. Sa Randevuom oni su tu istu platformu napravili sa jednim developerom i to juniorom i ceo backend, taj serverski deo, taj teži deo bio gotov u manje od dve nedelje i posle su još dva meseca do dva i po meseca radilo na takozvanom frontendu ili tom korisničkom iskustvu da je bude lepo zapakovano i da bude lako za korišćenje. Tako da je to ta brzina koja se dobija i isto ti troškovi potrebni za razvoj su drastično manji, a i kako sa platforma nastaje da raste i ubacuje nove servise na platformu, isto taj rast tech tima, inženjerskog tima koji je potreban za platformu, isto dosta sporije rasti inače u poređenju kad bi imao svoju kuću ili svoj tim zaposlenih ljudi. Dobro, pričat ćemo mnogo više o tome kasnije i kako to prosto napraviti i u kojim fazama je to kome potencijalno interesantno i na koji način ste vi to koncipirali kao biznis, ali ajde da krenemo od onoga kako inače krenemo od početka, lakše je tako. Naše prvo pitanje, mančmelo pitanje je uvek isto za sve goste, a to je šta si teo da budeš kad porastiš? Eto, to se menjalo vremenom, mislim da mi je prva želja bila da budem astronaut, da bi se vremenom menjalo u to da budem kuvar ili da budem frizer jedno vreme, pa je na kraju došlo toga da budem odbojkaš, pošto sam se najveći deo detinjstva bavio odbojkom i to je bila velika želja i cilj. Nažalost sam u tome failovao, što bi se dalo zaključiti danas, ali to su bile te početničke želje. A što se tiče, da kažem, svega onoga što je danas tvoj posao, softverski inženjering i generalno tehnologija, kako si došao u kontakt sa tim i kako ste se prepoznali? To je bilo sasvim, mogu reći, i dobar deo sreća. Jer ja otišao sam sa nekom kliničkom idejom za Nemačku da igram odbojku, idejom da sam ja super privilegovan, da me samo svi čekaju da ćete otvoriti crveni tepih, eto ja dolazim i osvojim Bundesligu i sve. Taj put se odmah zatvorio kako sam stigao, tako da sam se prebacio na učenje nemačkog jezika. I u školi nemačkog jezika imao odličnu profesorku koja je pomagala
ljudima pri izboru fakulteta, pošto je ona sama predavala na univerzitetu i radili smo kod nje neke testove i razgovore o tome šta bi mogli da studiramo. Na moje listi su stajale skoro sve moguće studije osim medicine i prava, jer po mom tadašnjem razumenju to zahteva najviše učenja na pamet, a ja i učenje na pamet i pamćenje mi je slabija strana. Tako da mi ona na kraju otkrila jedan smer koji je mešavina biznisa i informatike i funkcionalni sistemi kod nas na FON-u je dosta sličan tome, ali opet po imenu je sličan, ali u praksi je dosta različit. Tako da sam sa tim smerom došao do toga, aha, ove su dve stvari koje me zanimaju, ili koje ja bar ja mislim da me zanimaju, pošto nisam imao priliku nikada ih i oprobam, ali imao sam ideju da me zanimaju. Tako sam na kraju odlučio da to upišem i imao sam sreće. Kako sam došao na faks, skapirao sam da sad razmislim, možda je bilo dva predmeta koje mi nisu bile zanimljiva i toliko sam imao sreću od toga da sam studirao nešto što me zanima i pronašao se o tome i bilo je zanimljivo i velika podrška. Onako sam pogledao druge studente, neki su ljudi koji su upali na faks, zapravo to ih ni malo nije zanimalo i njima im verujem bilo pakleno na studijama, sva nešto što ih ne zanima, pod pritiskom roditelja da mora nešto da završe ili pod pritiskom društva da završe, tako da sa te strane sam ja srećem upao u nešto što me zanima na savet profesorke nemačkog. A kako je bilo, da kažem, taj deo gde, ok, ti dolaziš i jedna stvar je naučiti nemački da se služiš, da možeš da funkcionišeš svakodnevno u društvu. Pretpostavljam da mlada osoba to relativno lako usvoji, ali potpuno druga priča je da možeš da studiraš i posebno da studiraš nešto što je inženjerstvo, na jeziku koji nije baš toliko ni jednostavan, ni blizak svima nama, prosto ono. I ko ne zna dobro engleski, morao je da bude izložen u Srbiji engleskom za 20-30 godina života, dovoljno da neke stvari prepozna i može da spoji, ali nemački je već malo druga priča. Je, pa jeste, bilo je dosta zeznuto, pogotovo prva godina faksa, odnosno prvi semestar, tamo se mere faks po semestrima, ne po godinama, je bilo paralelno učenje samog jezika i samog gradiva sa faksa, tako da sam ja vatao beleške, imao ideju da sam nešto razumeo, onda posle po rečnicima i po daljem četiri skapirao da nisam ni razumeo šta je zapravo teo profesor da ispriča, tako da je bila paklena prva godina ispratiti i nadoknaditi taj nemački, jer jedno je položiti imati diplomu, a drugo je zapravo sa tom diplomom zapravo moći da koristiš to znanje, tako da diploma je dosta relativno brza, isto sa puno rada i sa dosta super prostorkom, ali pravi nemački sam tek naučio nakon prve godine faksa, gde sam zagreo stolicu i radilo se jako. A kaži mi taj deo razlike i u gradivu i u pristupu i u svemu, ono, kada odeš na inženjerski fakultet, to i ovde kad izabereš inženjerski fakultet, ako nemaš background koji je bio dovoljno jako u prirodnim naukama, dosta teško bude i sve te i matematike, fizike, statistike, sve što postoji. A posebno je to bio challenge ljudima, barem, kažem, moje iskustvo iz razgovora i svega, bio challenge ljudima koji su menjali okruženje, pa ko ovde završi matematiku, odnosno u okviru školovanja ima matematiku, pa ode u Britaniju ili ode u Nemačku ili ode u Ameriku, obično mu treba neko vreme da se prilagodi, a nije baš, posebno u tom prvom periodu kada treba negde da se dokažeš i da se nametneš, da je to tako jednostavno. Ne znam, ja sam imao tu sreće, mogu reći. Meni više je bio problem ne inženjerski predmeti poput biznisa, knjigovodstva, računovodstva. Ja sam tu isto učio na nemačkom sve, a prevode na našem nisam mogu da nađem. I dan danas moj vokabular o samom biznisu je u najvećim delom nemački i engleski i sa našim knjigovođima i poreskim savjetnicima pokušam da pronađem reči na našem, a oni mi kažu nemačke reči, tipa content plan, konski plan je kao čekaj, pa to ono, čiš prevod, bukvalno uzeta reč iz nemačka. S druge strane, te inženjerske predmete, ja sam imao u neku ruku sreće, ili jedna stvar koju sam ja, ili jedna od rekih stvari koju sam ja ponao zapravo iz škole, koju nisam nešto neredovno išao, je bila matematika i ljubav prema matici i to mi je bilo u jednostavno, ali to nije bilo da se uči toliko napamet. To je trebalo razumeti i premeniti. Nisam ja vrsni matematičar koji sad će da izmišlja nove stvari, ali lako je bilo za premeniti i rešiti probleme koji su bili u okviru tog školskog gradiva. Tako da mi i ta matematika na fakultetu išla dosta lakše, jer tu isto bilo manje nemačkog
i dosta stvari sam prepoznao koje sam radio ranije i bilo lakše to nadoknaditi. Šta više, to mi je toliko dobro išlo da mi je profesor matematike onda ponudio posao, to mi je bio prvi posao, da držim vežbanost matematike. Jer u Nemačkoj postoji, oni ga zovu tutori, koncept kod nas je to nešto slično asistentima, gde zapravo studenti drže studentima iz donjih generacija vežbanja. I meni je to bila super stvar. Ja sad sam imao i problem da sam dao preteške zadatke, da se profesor žalio da mi nismo matematički fakultet i matematički smer, niti smo hardcore computer science, nego smo zapravo i učeni sistemi, da treba malo da olabavim sa težinima zadatka. Taj moment, mislim, pošto sam lično prošao kroz sličnu priču, doduše ne na fakultetu i ne u inostranstvu, ali ja sam odbojku obožavao. I dan danas obožavam da je gledam, nisam je igrao godinama, pošto malo je teško naći, prvo ni ja više nisam u formi, niti bilo šta slično, drugo, mnogo je teško naći ljude koji znaju da igraju, da bi mogli da igrate, da to liče na nešto. Tako je. Igrali smo kao odbojku na pesku, ali tu svaka razmena koja ima više od ono 4 udarca je fantastična, jer je magija da se to uopšte desi. Tu se iznerviram da igram tako odbojku, ne da igraš. Dođeš na servis i onda 10 puta si na servis jer niko ne može da vrati bilo šta što nije balon, ali dobro. Odbojka, ne znam, mene je na mnogo načina i oblikovala i ti ljudi koji su je reprezentovali na ovim prostorima su mi jako važni. Generalno sam sport je jako lep, pre svega zato što je to od timskih sportova najfair sport. To je faktički jedini beskontaktni sport gde ti ne možeš da na kvarno ili na silu pobediš nekoga ko je objektivno bolji od tebe i podrazumeva mnogo sposobnosti timske i neverbalne komunikacije gde vi ipak treba da se razumete, ok, ne možete svaki put da se razumete savršeno, ali morate u većem procentu da se razumete nego ona druga strana, što sam igrao tehničara, pa ono, na neki način si u poziciji da upravljaš svim tim, što kad si najmlađi nije baš tako lako, ali ne znam, išlo mi je okej, pa sam skapirao posle da bi mi možda i management išao okej. Šta je za tebe prvo to značilo sa jedne strane taj ono, sportski background koji donosi mnogo nekih dobrih vrednosti za život, a onda i taj moment kako ok, to neće ići kako sam ja zamislio. Iskreno, ne znam. Nemam neko sad pametno, neki pametan odgovor da sada neku mudrost prospem. Donao mi je dosta prijatelja i drugova koji sam dan danas družim. Dosta njih su i u Nemačkoj došli za Nemačku ili otišli za Beč. Kako bi ga preveo na posao, tu odbojku, taj timski duh, taj vođenje timova, ali ja sam u odbojci bio igrač tima, nisam vodio tim da bi nekako mogao da prenesem to znanje. Ali slažem se s tom da je odbojka, ako ne jedno, najvažniji timski sport, ali tamo si kompletno osuđen na svoje saigrače. Ako jedan saigrač ne igra, kako valja, ceo tim je pao. Ne može kao u futbolu da sad postoji jedan igrač koji će izvući celu utakmicu, da bude solo star i da može sam bez zadatka ekipe. U odbojci je to nemoguće i s tim treba naučiti komunicirati, ali ukratko nemam neku sad veliku mudrost da izvučem iz tada sveta. Gdje si nastavio da igraš makar rekreativno? Rekreativno sa drugarom, imao sam sreće, jedan od mojih najboljih prijatelja, Bugar, koga smo postao na fakultetu, isto igrao odbojku. Jedno smo zajedno igrali odbojku po Nemačku ili po Australiji, kad smo bili tamo na faksu ili po plažama, ali ne rekreativno kako se zapravo rekreativno igraš 2-3 puta nedeljno, to je možda jednom u godinu dana, tako da... Čisto da se prisetim i da se prisetim i posetim koliko sam zaboravio zapravo. Šta su bile ključne stvari sa kojima si se sreo u toj nekoj prvoj fazi na faksu? Ključne stvari su bile ogromna podrška profesora koju sam dobio na fakultetu. I podrška koja je došla proaktivno, znači nisam ja došao i tražio, već mi je ponuđena nekoliko puta dok sam se ja ohrabrio da dođem da tražim. Ta podrška je bila
ima suludih priča. Jedna priča je profesor bankarstva, odličan Franz Nez, Bavarac sa jakim akcentom, odličan lik, dok sam mnogo njega naučio ne samo bankarstvu, nego generalno životu. Tom periodu sam dobio stipendiju za Ameriku, za Kaliforniju, i stipendija pokriva tuition fees, pomozi mi. Trošak fakulteta. Trošak fakulteta i trošak puta i to, ali da bi dobio vizu, treba da Amerikancima dostavim na računu dokaz da imam $10,000. U tom trenutku je bilo oko 8.000 evra. Sada koliko dolazi iz Srbije, taj novac mi je bio nemoguća misija. I onda sam gledao, ok, kako da rešim taj problem i kako mogu da nađem te pare. Ono mi je bila jedna ideja, ok, skupit ću sa dosta strana prijatelja, da te pare ubacim na račun, dobijem potvrdu od banke, pa posle vratim. Ali ako to ne uspe, treba se naći dosta prijatelja, studenta koji zaprima taj novac. A plan B, ajde da vidim kako da uzem kredit iz banke, jer nikad nisam uzimao kredit u banci, kako to ide i šta treba da radim. Sam onda zakazao konsultacije sa Francom. Francezom, dakle, pitam za savjet kako zapravo se uzima kredit, šta treba da kažem, šta treba da pripremim, da ne bi ispao tamo glup kad odem, pogotovo je moj nemački tad još bio dosta u razvoju, što bi se reklo. Da bi me na kraju Franc pitao, ok, a zašto, šta ti treba, koliko pare ti treba, da bi imao objasnio, rekao, aha, čekaj, ajde ovako, kao, ajde prvo raspitaj se koliko dugo će ta banka novac da zadrži. I kao, ne, kao, ipak ovako, ajde daj mi tvoj, kako se zove, broj računa, da ti ja prebacim te pare, pa će mi ti vratiti. I ako, molim. I kao, samo mi upiše tvoj IBAN, to je broj računa, pa će ja te pare, pa će da ti vratim. I ako, čekaj, nisam sigurno sve razumio, boze mi te novac. I kao, da, nema problema, imam poverenja u tebe. Samo se raspitaj do banke koliko će dugo to da traje. Znači, kad ja prebacim, koliko dugo mogu da očekujem da će banka se drži, da može mi pratiti što je novac nazad. I tako se ja raspitam. Bilo nekih 2,5 nedelje, javim, ko super, to javim na tom kada ti prebacim novac. On mi prebaci novac, ja dobijem potvrdu od banke, ulogujem se na online banking da prebacim novac, i treba ukucam njegov broj računa, drhte mi ruke, mene strah da, kako se zove, da ne promašim broj. I kao, ništa, ići sutra ja u poslanicu da dam njima da ukucaju, a rekao sam Francu, ću to već da mu prebacim novac i da ću mu javiti. Sada se te frke, ja se bukvalno u gaći usrem da otkucam taj broj računa i kao, neću da pošaljem sutra i ja budala mu ne javim da sam promenio odluku. I on mi pošalje, kao se poruka, je Filipe, jesi poslao novac, sve u redu, ja kao, izvini, malo sam se uprpio da ne pogrešim broj, sutra ujutru idem do banke da ti vratim novac nazad. Tako da, to je jedna od priča da su ono profesori došli i bez da sam ja tražio pomogli ili preporuke za poslove, da te preporuče u raznim firmama, da kad neko zapošlja, naravno oni toga isto imaju benefit, ali on dobio tih firma isto neki referral bonus, ali opet proaktivno ti ponude da li hoćeš zareći na fakultetu, ima to ne pozitiv, da li hoćeš držiš vežbanja, tako da sam već nekoliko tokom faksa držao vežbanje za nekoliko predmeta na inicijativu profesora koji su rekli hoćeš da radiš, jer ako super, jer bukvalno ono što si učio tokom faksa sledećeg semestra monetizuješ. Radiš ono te isto, prepričaš šta si već naučio i dobiješ pare za to. Nikad lakših para. A šta je bilo, da kažem, u tom procesu, kako su se odvijale stvari nadalje, pošto se svašta nešto izdešavalo? Ono što se dešavalo, sad sam bio u tom gradu Karlsruhe, to je na jugozapadu Nemačke, blizu Strasbura. To je onako inženjerski grad, baš inženjerski grad, ima dosta univerziteta, ali u nekoj statistici tada je 70% studenta su muškarci. I pošto su većina inženjeri, dosta njih ne zna ni da komunicira lepo i bolje komunicira sa mašinama nego sa ljudima. Društveni život nije toliko sjajan, pogotovo ako će iz Beograda, clubbing tamo i ono što, stolice kuzovskih i studentske žurke. Ono, glavna studentska žurka je studentska žurka koja organizuje učiteljski fakultet, ali tako navodno ima riba. Onda vraća na tu žurku, ima dve žene otprilike i sve ostale muškarci koji ono ko lavovi skaču na te dve žene, a te dve žene kad dođe iz Beograda liče na ružne muškarce otprilike. Tako sam ja gledao kako mogu da izađem iz tog Karlsruhe. Ako mi je prijao fakultet, ako mi je prijao studije, gledao sam da i nešto drugo obiđem i tako je došla prva mala stipendija za malu razmenu u Grčkoj, gde sam imao priliku da odem u Larisu.
posle toga je došla priča za Kaliforniju, gde mi je Francus malo pre pomenuti pomogao oko novca, posle imao priliku da je na Tajvan na studije. Su isto bila jedna oskočna daska, Nemačka, odnosno nemački univerziteti su odlično povezani sa ostatkom sveta i ima veliki broj stipendija gde oni stipendiraju ljude da odu na razmenu. Tako da sam ja gledao da uvodim svaku takvu priliku i to me na kraju odvelo i do Grčke, Amerike, Australije, Tajvana, Rumunije i možda još koje države, ako se dobro sjeća. A šta podrazumeva, da kažem, taj set aktivnosti, pro koliko dugo ostaješ, šta radiš tamo? Da, sad zavisi od tih razmena, imaju razmen gde si pola godine i imaš 4 do 5 ispita koje moraš da ispolažeš, a to naravno pre konkurisanje za stipendiju mora da ugovori sa tvojim fakultetom i sa onim fakultetom da je to u skladu tvog programa, a postoji kraće razmene koje su intenzivne razmene, to su mesec dana, da imaš jedno ili dva predavanja intenzivno koji posle ispit koji mora da polažeš i onda te isto bodove možeš da prevedeš i da mapiraš na neki tvoj program. Samo naravno pre konkurisanje to moraš unapred da pronađeš profesora koji će to da prizna da je to ekvivalentno, da potpiše razni ugovori i onda dobiješ tu priliku zapravo dobit ćeš sve to o trošku nemačkih poreskih obaveznika, rekao bih. Je li uobičajeno tamo da ljudi obiđu pola sveta tako? Pa u mom krugu prijatelja jeste. U mom krugu prijatelja jeste i pogotovo pošto postoje dve vrste takvih razmena. Postoje vrste razmena gde ljudi idu jer je fakultet odličan i dobre lokacije poput Melbourne u Australiji ili Kalifornije u Americi. A s druge strane, i onda tu teže dobiti neko mesto. Postoji druge opcije gde fakultet nije toliko dobar, ali opet teže dobiti mesto, te tipa Bali. Odeš na Bali na razmenu ili na Tajland ili tako neka mesta gde su manje više za odmor. I postoji treća grupacija gde je ok univerzitet i ok mesto, tako da u zavisnosti ako tebe zapravo zanima, veoma vratno možeš da nađeš neku razmenu koja će ti biti pokrivena. Šta ti je tu bilo? Izvim se, te prekidam. Čak postoji programa, studija, gde je tebi obaveza da odeš u inostranstvo. Znači ti ne možeš da dobiješ, da završiš, ne možeš da diplomiraš bez da si otišao na neku razmenu negde. Šta ti je bilo tu interesantno da ono, na svakom od tih univerziteta s jednim novim setom i profesora i sigurno da postoje razlike u prosto pristupu, radu, programu i svemu ostalom. Ok, to možda jeste na kraju ekvivalentno i priznaje u redu, ali prosto svaka od tih stvari je različita na neki svoj način. Šta su neke stvari koje si tu primetio, koje su ti se tu ugrezale nakon ovog vremena da ih pamtiš? Ekstremno, pamtim, na primjer, u Nemačkoj ima, bar sam ja imao dosta ovih open-end ispita, open question ispita, ti zapravo možda poneseš i knjige sa tom na ispit, ali su pitanja tako formulisana da ako ti zapravo ne razumeš, njene ti knjiga neće pomoći. I uglavnom, u Nemačkoj, što je tvoj odgovor kraći, a sažetiji, to je bolje. Što ti je više o nečemu pišeš, a manje kažeš što ti je, kako se zove, lošije. I tim vođenom sam ja izašao na ispitu u Melbourneu i odgovorio što kraće, koncizno svojim rečima stvar, da bi na kraju video da imam manje bodova. Da bi mi na kraju profesor rekao, da li je bilo premalo reči, mora da ispuniš mnogo veći fond reči da bi ti ja mogao dati bolje bode. Ona bila diskusija, ali ok, neko ko zapravo razume suštinu materije, može u manje reči precizno tako nešto dopisati. Ako se jeste, ali kako ja znam da ti to znaš? Onda je bilo, pa, ok, ako je jedino ono merilo da ja ispišem 10 paragrafa umjesto 2 koncizna, to je to mi je bilo čudno, a u Americi isto bilo čudno, tamo je dosta ispita multiple choice na zaokraživanja i ono, mislim da samo budala može da padne ispit u Americi. Od četiri ono ponuđe odgovora, A ti je uglavnom da li si budala, B ti je da li si velika budala i C i D mogu biti tačno. Tako zapravo imaš uvijek 50% šanse da odgovoriš tačno, tako da je položiti ispit u Americi najlakša stvar ikada. Ali dobiti dobru ocenu u Americi nije lako, jer ti treba ogroman broj tačnih multiple choice odgovora, a neki su dosta triki. Tako da mora zapravo da oni vode dosta pažnju na tome kako je nešto formulisano u knjizi, pa ako ti nisi čitao takozvani textbook i ne prepoznaš koja je reč treba, onda dobiješ negativan poen. Tako da to je bilo zanimljivo i bilo je dosta zanimljivo na Americi mindset ljudi koji sam tamo upoznao.
mindset ljudi i mindset profesora. Imao sam jednog vrhunskog profesora marketinga i to isto bilo čudno, predavanja su mi bila uveče od 8:30 do 10:00. Znači ono ceo dan kako se odeš na fakultetu, imaš ono kampus, imaš teretanu, imaš bazen, odeš, plivaš, zablejiš sa društvom, da učiš na predavanjika. I profesor marketinga je bio savršen predavač, držao je pažnju, dao dosta primjera, ali na kraju je smanjiše svako predavanje završavao sa istom ono frazom, koju onako u slabodnom prevodu glasi kao: dragi studenti, pustite sve što sam ja ovo pričao o stručnom svetu, cool i lepo, ali opportunity comes through people, ono, prilika dolazi preko ljudi. I mnogo je bitnije da znate ljude nego da znate ovo graja što sam ja ispričao. To će svako da nauči, ali treba da znate kao ljude. I on isto u svom kancelariji imao onako pločicu, ne znam koje materine, isto tako oštampom graviran opportunity comes through people. I on uvek je ponavljao, čovjek koji puno zna i veliki je stručnjak, a ne zna dovoljno ljudi, će dogurati negde. Osoba koja ne zna puno, a zna puno ljudi će dogovoriti više, a osoba koja zna puno i zna puno ljudi će dogovoriti najviše. I to mi je ono isto bilo onako malo, kod nas se kaže imaš vezu, mora da imaš vezu, ali i na zapadu isto. Svuda moraš da imaš vezu, samo je pitanje šta ta veza podrazumeva. Tako je. Dobro. Super zanimljivo i slažem se, baš ovaj, smo imali neke priče na tu temu kako suštinski sistem jeste dizajniran tako da ti jako teško možda padneš ispit. Ali to kako da budeš u top 10 ili 20%, tu je dosta kompleksno. Te najteže pitanja, najteže odgovore naći i uspeti da se plasiraš na tako nešto. Postoji se dosta velika razlika i naravno i ona opet varira od zemlje do zemlje, od univerziteta do univerziteta, oko toga šta je ono, computer science, computer engineering, information technology, gde ima taj neki business segment takođe uključen u sve to, i onda sad gomila ovih novih smerova koji su se formirali, koji su u suštini ono, upravljanje podacima, pre svega, mnogo manje sve što uz to ide. Kako se tebi kroz to školovanje profilisala karijera, šta ti hoćeš da budeš? Jer to ti daje prilično veliki izbor šta bi mogao da budeš. Jeste, i veliki izbor ti isto pravi i velike glavobolje. Što je isto zeznuto. Ja sam gledao da tokom studija eksperimentišem što više i što više pozicija isprobam. Pošto bitno je znati, u Nemačkoj bi da više od polovine studenta radi tokom studija. I koriste, i to ne kuva kafu, nego zapravo ima neki posao da ima neki contribution, neki doprinos. Hvala. Tako da sam ja gledao tokom studija, mi je lakše ušlo u inženjerske timove, pa sam radio na backend razvoju, frontend razvoju, inovacijnim laboratorijama, sam bio za fintech, insurance tech, tu sam se najviše oprobao techu, posle u AI labu sam bio, vidio sam kako je u machine learningu i data science-u, da bi posle rekao, ok, ajde probam da izađem iz steka, pitao sam svuda pomalo taj full stack, što bi se reklo, i data science, da uđem u ove biznis strane. Tako sam u jedno vreme krenuo da radim kao konsultant za finansijske sisteme za virtualne banke korporacija. Što mogu ljudi zamisliti, svaka veća korporacija ima svoju internu virtualnu banku i onda se unutar grupe zajmi novac, daju se krediti, povezuju se korporacije sa eksternim bankama da učitavaju bilans stanje, itd. Tako sam bio u tom svetu financija isto, treasury su to delovi, da bih zapravo brzo nakon godinu i po dana skapirao, razume da sam nekako udario, dostigao neki limit tog znanja. Vidio sam da smo osjećao se kao da sam u nekom boksu i da se manje više sad ponavlja ista priča od korporacije do korporacije, gde sam bio gledao sa nekim ono 5% mineralnom promenom i ja sam skapirao, ok, ako želim, moram dalje da napredujem i neko novo znanje da naučim i moram da otvorim neku novu temu financije da se udubim, ili ću vratiti u tech gde nikad nisam ono osetio da sam došao ono na limit znanja. Vjerujem, kogod misle da je došao na limit znanja, da zna sve, da taj ni ne zna koliko ne zna.
Tako. Ili samo ne prati dovoljno što je. Ili samo ne prati takve vesti. Tako da sam se vratio u tech, isto sam odlučio da izađem iz data science-a u kojem sam bio, kad sam bio na konferenciji sa svojim timom tadašnjim u Berlinu, tad sam radio na recommender sistemima i sa deep learningom je tad bio buzzword i neki graph-based algoritmi. Izlazili smo na tu konferenciju i sad to je bilo to, kad je to bilo 17. 16. valjda. I sad konferencija je bila takva da je dosta novih modela, mašinskih modela bilo predstavljeno. Ja sam gledam tu konferenciju, gledam sebe, gledam kolege i zarašli su prijatelji i druge učesnike, kako neko predstavlja novi model, oni su u ekstazi, oni su wow, čoveče, jedva čekam da dođem da isprobam ovo, već imam ideju, a ja sam bio o, brate, još jedan model koji mora sada testiram, kako se zove. I onda sam skapirao da čim imam takav stav i da me to zamara, da neću tu puno napredovati, jer nemam intrinsičku želju za tim, tako sam se vratio na čisto kodiranje i arhitekturu. Ono što mi je super interesantno iz prakse, u jednom trenutku, pre tako 7, 8, možda i 10 godina, kod nas svakako kasnije, ali upravo recommendation engine su postali jako važna stvar, jer zašto su oni važni, šta oni u suštini rade, oni u suštini ti, ne znam, na e-commerce shopu preporučuju koje proizvode treba još da pogledaš uz proizvod koji gledaš ili na sajtu za nekretnine, koje nekretnine su možda slične koje treba da pogledaš ili na sajtu sa člancima koji sledeći tekst treba da pročitaš i sve ostalo. Koji film na Netflixu da pogledaš? Bukvalno sada postoji u svakom aspektu naše živote, kao zašto je, i ne znam, na YouTube-u i svemu drugom, kao, i dobro, zašto je to važno? Pa zato što je to način da te zadržim duže, a jeli, pažnja je valuta kojom najviše trgujemo u poslednje vreme i kao to je jako bitno. I sad sećam se, prijatelji moji u okviru jednog projekta na kome su radili, koji je zapravo jako za naše uslovi izuzetno veliki i važan i tako dalje, su postojeće rešenje koje su imali, koje je bilo vrlo rudimentarno, koje je na osnovu, ono, ne znam, dve taksonomije koje postoje davalo preporuke koje su prilično broad, ali kao rade posao. Zahvaljujući ulasku u jedan ozbiljniji sistem kroz dokapitalizaciju, dobili su mogućnost da testiraju nekoliko sistema koje oni koriste, da ih testiraju free, a onda da ih dobiju po nekim vrlo, vrlo povoljnim uslovima u odnosu na one neke komercijalne koje su dostupne. I oni su testirali tri recommendation engine-a na njihovoj bazi i svemu tome i njihovo onaj rudimentarni je imao tipa 4 puta bolji performans od prvog sledećeg. I ti onda shvatiš suštinski da vrlo često to što uzmeš više stvari u obzir da bi dao neku preporuku ne znači da je ona bolja. Možda je ona matematički bolja, ali ljudi se ne ponašaju isključivo kao matematički modeli, statistički modeli. I to je ono potpuno kao wow, i onda kada analiziraš šta ko radi, koja platforma ima šta za cilj, taj moment je da kao neko želi da ti budeš što srećniji tu, da budeš što zadovoljniji, da u proseku si, da u proseku te pogodi 99%, a neko samo želi da provede što više vremena. To su optimizacije po potpuno različitim KPI-ima. Tako je. Totalno. Super mi je zanimljivo kako se to sve razvija i koliko često zapravo to gomila buzzworda i tehnologije i potrošenog clouda na kraju da rešenje koje je inferiorno u odnosu na ono neko jednostavno. I koliko ljudi izgube taj biznis cilj, taj zapravo svrh zbog čega ti praviš taj sistem, taj rekomender i onda ga nagrovuje sa brdo noiza, buke umjesto signala i potroše serijske resurse, potroše vreme, a na kraju rezultat ni malo bolje. Ja se sećam prvi put kad sam se sreo sa pojmom data mininga, kao dobro, kao šta je problem? Pa kao problem je što imaš big data. Dobro, imaš nešto, pa kao ne imaš nešto, nego imaš gigabajt, terabajt podataka, pa dobro, o čemu služi data mining? Da izvučeš iz toga ono što ti treba, ono što ima smisla. Jer imaš sve podatke ovog sveta i ako uzmeš tri pogrešna podatka, ti ćeš doći do pogrešnog zaključka. Tako je, shit in, shit out. I
ono, kao kad to sagledaš na taj način, prilično je mind blowing. Ovaj, naravno, postoje i modeli i gomila nekih dobrih praksi na koje možeš da se osloniš i uvek ako ne tražiš da izvučeš ono i poslednji mililitar iz tog tetrapaka, postoje relativno laki način da ti dođeš do nečega što je overall tako dobro. Je. A izlačenje poslednjeg milimetra ti TRS 9,9% ne treba u prvom koraku. Ne treba ti verovatno nikad, ali tako kad je. Si u nekom vrlo kompetitivnom marketu, onda to može da pravi neku vrstu razlike. Da, dosta ljudi se, ja sam bio takav ranije, od početka hoće da ima i taj posebni gutlja iz tetrapaka, a zapravo je moglo mnogo brže i jednostavnije da se reši problem da se ide dalje do sledeće faze. Kako ti se dalje razvijalo interesovanje nakon što si shvatio da ovo nije za tebe? Pa ništa, vratio sam se u tech i ono što se isto desilo kad sam bio u Kaliforniji, danas sam prvi put čuo za startupe i u sebi prepoznao preduzetnički duh. Jer ja sam isto primetio i tek sam zapravo naučio da artikulišem ta interesovanje u sebi. Jer kako je bilo u Nemačkoj, kad pričam sa kolegama u Nemačkoj, šta će raditi nakon faksa, koji su ti planovi, manje više 99% planova je bilo, ode gde sad radimo, sad ću tamo, uzijam kredit za kuću, kupujemo kuću, otplaćujem kredit i vikendom pravimo piknik sa porodicom. 40 godina radim tu. Tako je, i to je manje više ono the German dream, kako ga ja zovem. Sad, nema ništa loše u tome, to je isto skroz okej, skroz ono sasvim i okej filozofija, mislim da je glupo pljuvati po tome, ali se ja u tome nisam prepoznao, ja sam bio okej, ne prepoznajem se u tome, nekako mi gut feeling u stomaku mi se nekako prevratalo. Sve je bio razlog kada idem iz Kalifornije dalje. Tako sam završio u Americi, u Kaliforniji, tamo je bila priča šta radiš nakon faksa ili nakon faksa, pa ne znam da li je bilo dve osobe koje već nisu nešto svoje pokrenuli. Već imali neki svoj biznis, već su nešto testirali, već su negde failovali dva, tri puta, već nešto novo pokreću. I meni je ono prva nevjerojatna priča moje cimerka, ona je bila prva godina faksa. U srednjoj školi igla vaterpola. Samo da zamisliš ono nivo vaterpola u Americi, koja kaže u Srbiji igraš badminton. Ono. Ako se nudaviš, to je to, dovoljno si, možeš da prođeš u ekipu. I sad taj deo Kalifornije, Southern California, južno od LA-a, to je kao drugi najbogatiji county pokrajina ili deo Amerike. I to je tako organizovano da je tamo skoro pa nemoguće da ti na neki način nemaš svoj bazen. Ako živiš u kući, imaš svoj bazen. Ako živiš, ono ih zovu gate community, to je veoma slično, skoro isto kao i business garden kod nas, Central Garden, samo što u tom community unutra još imaš i bazen i neki barbecue mesto. Sad što se dešava, isto u toj Kaliforniji distance su ogromne, tako da percepcija za short ride, za kratku vožnju je 30-40 minuta. I sad se dešava da roditelji voze svoju decu na plivanje, u školu plivanja. Onda imaš short ride, 3-40 minuta do škole plivanja, pa sad i po dva dok prođe taj čas plivanja, pa short ride nazad, tako tri puta nedeljno, hoće ti 12-13 sati, nedeljno ti ode samo da odreš dete na plivanje. Sad Caitlin u prvoj godini skapira zašto ti roditelji ne bi učili čoveče u svom bazenu decu da plive kad se već imaju bazen. I ona je organizovala tada već, to je bilo nakon 5-6 meseci poslovanja, ceo svoj vaterpolo klub je uposlila, oni su držali privatne časove plivanja deci u bazenima roditelji, oni samo menadžeri su posao. I tada je, ako se dobro sećam, oko 33 hiljade dolara pravila promet mesečno. Kad mi ispričala tu priču, ja sam onako bio onako, puf, kao čekaj, stani, imam 600 miliona pitanja, a moje prvo pitanje je bilo, dakle tebi dozvola da ti pokreneš svoj biznis. Te ona mene gleda, kao čekaj, šta si me pitao, kao podakle ti dozvolim, kao kako je dozvolo, čemu ti... Ausweis. Da, kao čemu pričaš, a ja ono, nisam imao prilike ranije da uposlim ljudi koji su pokretali svoje biznise, uvijek sam ono, slušao, ili bar znam ljudi u Srbiji koji su nešto napravili, uvijek to bila neka muljaža ili neke pođene sadržava, nema, ili bar ja ne znam dovoljno naših ljudi koji su nešto napravili sa svojim zaslugom i nešto stvorili, su zapravo nešto napravili, onda mi to isto bilo onko prvo pitanje, ona me gledala kao, okay, Filipe, šta nije u redu sa tobom? Let's talk. Ajde, sednu. I onda tipa drugi kolega s faksa je pokrenuo, on je to zvao kao konkurencija Starbucksu, samo je bila ideja da se piju čajevi.
i sve bilo kao ti base, piješ ovaj ti, onaj ti, to je kao bila fora, otvorio već drugi lokal, nije mu toko išlo dobro, ali neće to otvorio, znači on je tada bio koja treća godina faksa, ja sam bio kao wow čoveč, pa sam od njega ponučio, drugi, tako su svih ljudi sam gledao nešto da pokupim, i zapravo skapirao da nešto sam ja radio u Karlsruhe, pokušavao da organizujem neke ekipe da nešto pravimo, i da u tom pravcu samo je falila ta komponenta da treba bude i biznis. Ja sam išao napravio iz što me vuklo da zajedno. Tako sam okay, reku, u neku ruku i rekao ok, zapravo ću idem u startup svet, što me je kao odvilo i za Berlin. Jer je Berlin ta startup scena Nemačke. I Evrope dobrim delom, kontinentalne Evrope. I kontinentalne Evrope, tako je, jeste. Sad, nakon što sam dublje u toj priči, bih rekao da je iza Londona i dalje, i nakon Brexita da je dalje druga liga upoređena sa Londonom, a London isto druga liga upoređena sa Amerikom. Ja sam tako završio u Berlinu i tamo sam odšao na master koji je s jedne strane opet u bukvalnom prevodu informacioni sistemi, ali zapravo s jedne strane biznisa je bilo preduzetništvo, a sa strane computer science je bio machine learning. Tako da sam kao neku ruku ja i školovani preduzetnik, koliko god to zvučalo apsurdno i glupo. Ali je bilo dobro iskustvo, jer sam tu imao sjajan program, zvao se Venture Campus, što bi bio neki prevod kampus preduzetništva, gde zapravo ti nemaš profesora koji ti predaje neko kao predavanje, pa ti ne želiš neku teoriju, nego zapravo ti sa ekipom studenta osnuješ mini startup tokom faksa, i svake nedelje predavanje ti dolaze ljudi iz prakse, dođe ti biznis anđeo koji ti priča kakve brojeve želi da vidi oko investicije, dođe ti advokat pričati, ne znam, o registraciji firme, pravnim formama firme, dođe ti sledeće nedelje neko iz financija ti pomogao poslednje financijsko pante itd. itd. Da bi ti na kraju tog programa zapravo pičao pred investitorima i dođu i institucionalni investitori, dođu i biznis anđeli, iz tog programa zapravo i nastaju startupi. I nastali su startupi, neki su veoma uspešni, neki su propali. Kao što je normalno. Tako što je normalno, ali to je bio odgovor Nemačke, to je zapravo bila reakcija Nemačke politike, jer šta se desilo, ima i odlična knjiga predana na naš, zove se Silicijskom dolina, Christoph Kesse, čovjek iz Spiegela, Axel Springera je pisao. U to neko vreme, mislim, je to bio kraj oko 2007. 2008. Nemačka poslala delegaciju u Ameriku političku da proveri, ok, zašto ceo ovaj 21. vek i sve ovaj tek dolazi iz Amerike, a cela nemačka industrija je onako 100 plus godina stara i nema tih nekih inovacija. I oni su došli sa ogromnom knjigom šta sve ne valja u Nemačku, sve može se promeni, ali jedna od tih stavki je bio mindset studenta, odnosno a mindset? Mentalni sklop, ne znam kako bi ga preveo. Ono razmišljanje, ono, studente. I to je bukvalno što sam, kad sam to saznao, sam tačno to proživio na svoj koži. I onda je bila politika Nemačke da pri univerzitetima otvaraju te neke preduzetničke škole da pokušavaju da gurnu studente i da ih bar izlože tim stvarima. Tako su otvorene dve startup škole, po znacima navoda, u Berlinu i Minhenu. Zbog toga mi taj put me odvojio za Belena, među vremena, evo sad, koliko već ima 8-9 godina kasnije, čujem da i u Karlsruhe ima jak, kako se zove, centar Flixbus, dolazi iz Karlsruhe, i da skoro pa svim većim nemačkim institutima ima takav program, što je opet, na ruku mislim, sjajna stvar. Bio sam u svim gradovima koje si pomenuo, osim Karlsruhe, i imam taj neki osjećaj da Minhen ni nije Nemačka, Bavarska nije Nemačka, ali ajde kao Minhen posebno nije Nemačka, iako je predivan i ja ga mnogo volim. Berlin Tech nije Nemačka. Berlin je potpuno svemir za sebe. Iako ga ono, ko nije pratio šta se dešavalo u poslednjih 20 godina, on ga i dalje doživljava kao ono centar carstva i svega ostalog. Zapravo da, ok, postoji i dalje Bundestag, odnosno Reichstag i sve to super, ali vrlo blizu je sve mnogo drugačije, šarenije, gentrifikovanije. Ima neku neverovatnu energiju koju ne mogu da kažem da mi se uvek dopada, jel? Ali jeste jako posebno mesto. Sad,
kako je to tebe bilo? Ti si video, što se kaže, video si sveta, a bio si i u Nemačkoj već neko vreme. Kako je tebi ono, kulturološki bio šok kad si prešao tamo? Dobro pitanje i odlična konstatacija. Ja sam razmišljao da li da se vratim za Kaliforniju nakon Australije, nakon završim faks, na kraju se odlučio za Nemačku. Imao jedini uslov, zapravo sam sebi bio, ako ostajem u Nemačkoj, to jedno bude Berlin, jer Berlin je Nemačka. I kako se zapravo, sam bio i na jugu Nemačke, u Ingolstadtu, to je sad vremen iznad Minhena, gde se pravi Audi, dakle Audi centrala, bio sam po Švabiji, gde da prodolaze Švabe, podgrupa Nemaca, bio sam u zapadnoj Nemačkoj i iskapirao sam da Berlin i Nemce, koje ja znam u Berlinu, su totalno drugačiji, da želim da ostanem u Berlinu. Ono što je tužna priča Berlina je da je cirkulacija ljudi ili migracija ljudi mnogo, mnogo velika. Jer Nemci koji dolaze za Berlin, uglavnom kad osnuju porodice, se isele iz Berlina i odatakle su došli zbog pomoć baka i deka i zbog drugih razloga. Tako da, uglavnom, od nemačkih prijatelja imaš tako krug Nemaca kojim se družiš, pa dok oni napuste, pa dođu novi krug Nemaca i tako kako se zove. Ide u krug do stranci, ostaju koji su došli sa namerom da dođu. To je onako tamnija strana Berlina, da taj krug prijatelja se često menja, ljudi se iseljavaju, a i dosta se promenio poslednjih godina, sad nakon korone ga i ne prepoznajem više. Dosta se onako unazadio, bih rekao, GSP je dosta poklekao, pre Berlin bio jedan od najboljih GSP-ova koje sam znao da postoji na svetu, pored Tokija, koje je bio ono, zanimljivo veći, ali nisam znao ni jedan drugi grad ima tako dobar i stabilan GSP. Sad je krenuo da stalno su neka kašnjenja, stalno nešto fali, stalno neki problemi, parking mesta, infrastruktura, nisu ispratili rast ljudi, rast doseljenika za Berlin, stanovi su veoma teški za pronaći. Tako da ne znam ni u kom sam sa pravcu otišao u razgovor, ali Berlin je i dalje cool, svet paralelnih realnosti, što je jedna od najboljih stvari, to je grad političke moći, gdje možeš odeš u kafanu, znate, kafanje su brdo političara i ambasadora svih zemalja sveta, možeš odeš u grad kulture, gde su razni umetnici, možeš odeš u grad tehnoa i žurki i swinger seks klubova, koji su isto onako ludi po Berlinu, možeš da odeš u grad studenta, gde ima, mislim, preko 180.000 studenta i brdo studentskih žurki, isto grad klošara i beskućnika, ne znam, jedno mesto u Nemačku koji zapravo ima beskućnike, a tek u tolikom broju. Grad opuštenosti i ležernosti, gde, to je bilo zanimljivo, gde sa jednim drugarem Nemcem izbacivali smo đubre van, kako bi se to rekao, van vremenskog perioda kada je to dozvoljeno. Da, da, tako reći. Mislim, ljudi ne shvataju da je to moguće, ali da, to je, tako, u organizovanim zemljama to jeste moguće. Tako je, pogotovo ako baca staklo, onda je to remeti mir i šta već. I onda izašla neka Nemica da nam doslovno sere i da nas opominje kako to radimo, da je moj drugar Nemac odgovorio, e, aj molim te, vrati se u Bavarskoj, pa tamo kao Kenka i ovo je Berlin, kao nemoj ovde, kao stvarno. Sjećam se za par prijatelja koji su planirali odlaske za Nemačku, neki su i otišli, neki nisu. Uglavnom su gledali Minhen i Berlin kao destinacije. Ovi mlađi uglavnom Berlin, ovi stariji uglavnom Minhen. I u oba slučaja je bio isti set problema koji su u suštini najviše svodio na to, šansa da nađeš stan je nula. Ono što postoji kao opcija je da nađeš užasno skup stan, koji apsolutno nećeš moći nikako da priuštiš, a za sve ove druge opcije to se čeka i traži i traje, i onda, pošto je deo njih i dalje tamo, imamo i nekih zajedničkih prijatelja i sve, i onda sad, pratimo se po Instagramima i deo njihovog života mi je i dalje prezabavan zato što je isti kao ovde, a deo života ne razumemo uopšte pošto se odnosi na ono što se dešava tamo. I taj moment gde ne znam, neko ide, zna se da ide na mesec dana na neki put i tih mesec dana on svoj stan renta. I kao ne oglasi neki nešto, nego stavi na Instagram i
posle tipa ono, dva sata, samo napiše, kao to je to, kao nije više dostupno. Šta se desilo za dva sata? I onda shvatiš kolika je zapravo potražnja za svim tim i koliko, jeli, ovi ljudi koji idu gledaju način da offsetuju sebi taj trošak, hvala Bogu, ali koliko ljudi zapravo čeka mogućnost da makar mjesec dana ono, ima svoj mir. Tako je. Da ne živi njih 14 u jednom velikom stanu. Tako i da ona tih mjesec dana iskoristi zapravo da traži stan, ili je lakše kad si na licu mesta pa može da se, da cimaš. Da me sad posjeća, ja sam se toliko dugo u Nemačkoj, sam neke stvari prisvojio, sam zaboravio da zacima navode nisu normalne, su tamo za Nemačku, a to je to, a kad ideš negde da podzakupiš nekom svoj stan, tako sam svoj supruzi predložio kad budemo bili na duži period išli za Srbiju, zajedno da podzakupimo naš stan nekom. I onda je to bila zanimljiva diskusija sa kako šta to misliš, ko bi to radio, kako to da radimo, to su stranci. Sram te bio. Da, tako sam ja totalno zaboravio, kao čekaj, to nije uobičajeno kod nas. I se zove, na kraju, nakon godinu i po dana smo uspeli to da uradimo sada. Kaži mi, u kom trenutku ti ok, shvatio si da preduzetništvo jeste put kojim želiš da ideš, ali nisi mislio da ti treba možda još nekog praktičnog znanja iz industrije, ili si krenuo već da nešto kombinuješ svoje? I kako je prosto to teklo? Pa krenuo sam zapravo, prvo je bila sa ovim drugarom Bugarom, kako si spomenuo, sa odbojkašem, i on je isto bio u tom gasu, kako bih sada rekao. Tako su mi zajedno osnovali tu ekipu na tom Venture Campusu i zapravo i pobedili kao najbolji, ne znam, pitch, i dobili interesovanje od Anđela koji se li da investiraju. I onda je bilo, ko zapravo će da idete ili da neće, ili krećete ili ne krećete. Da bi otišao do imigracionog i oni mi je rekli, pa ti ne moš ovo da radiš, ti si non-EU građanin, imaš studentsku boravišnu dozvolu, ne moš ti da pokrećeš, kako se zove, svoju firmu, mislim, moš ti da ostaneš firmu, ne moš da radiš, tako da žabe mi firma na papiru, ako ne mogu da radim ništa skoro toga, tako da sam tu bio blokiran, da je to bio prvi ono test, ali zapravo želiš da radiš to ili ne. Ovi anđeli su bili odmah, pa naš, nemaš ti da reš kao sa strane to, ili je to full time ili nije, sa strane onda ide faks, da bi umeđu vremenu dobili stipendiju Jortak i ja za Australiju, da smo došli za Australiju i tu ideju batalili. Posle kad sam se vratio, sam nastavio da radim full time, bio sam dosta dugo u SAP-u i sa strane sam osnovao svoj mali marketplace, biznis. I tu sam prvi put osetio probleme koje zapravo imaš pri pokretanju marketplace biznisa sa strane teka, i počinio sam sve moguće greške koje se mogu počiniti kao first time founder, i da bi na kraju gledao da to radim paralelno dok sam radio full time, dok ne rešim stvar sa boravišnom dozvolom papirima, tako da mogu da odem full time u preduzetništvo. I šta se desilo sa drugarem, Alejandrom Orlićem, inače idejnim tvorcem Randevua, osnivačem Pente, možda mnogi znaju, Pente banku, zajedno sa Lavom Odorovićem, u jednoj šetnji mi je on spomenuo kako sad radi na onom marketplace-u za off-market real estate. To su nekretnine koje nisu na tržištu, u oslovnom prevodu, to je tipa ako kupuješ zgradu, znači ti ako kupuješ ono celu zgradu, ne stoji na halo oglasima, prodajem moju zgradu za 5 miliona, ovo su uslovi, ili prodajem Marakanu, prodajem ovo, to su te off-market real estate, gde je pravio tehničko rešenje za taj startup, i onda je rekao, poželio se kao čoveče, kad sam pravio 99. 2000 u Čileu, marketplace site za polovne automobile, skoro iste tek probleme imam 20 godina kasnije, i ako je industrija skroz drugačija i ako je biznis skroz drugačiji, opet moram ono da izmišljam toplu vodu, dravim neke stvari, da mora da postoje neko ono bolje rešenje kako to tehnički da se reši. Ja sam ono, mogu da relateujem, da se ono relateujem. Fali mi naš jezik, da to bude preciznije. Da se povežeš sa tim, da se asociram. Da se asociram sa tim. Ja sam sam mišljao to povodu sa svojim tekom, da bi pokrenuo svoj marketplace, tu izgubio dosta tehničkog vremena koje niko ne ceni na kraju od samih biznis korisnika, i u SAP-u sam pravio marketplace rešenje.
Tako da sam razumeo potpuno o čemu priča, ali nisam imao ideju kako to rešiti. Mislim, ok, cool, ali kako to tehnički rešiti, nemam predstavu. I onda, nakon par ono razgovora, skapirao sam koja je ideja, inako kliknulo mi kao čoveče, sjajno, sviđa mi se. I onda je bilo kao će da pravimo ovo zajedno, šta misliš? Krenuo sam malo da validiramo tu ideju i rekao, to je to, to je prilika koju sam čekao da uđem full time, jer sam sredio papire. Tadašnja devojka, sadašnja supruga mi je dala podršku i tako je krenuo, kako se zove, taj lud put u sred korone, izlazak iz korporacije gde ima dobra plata, safe job, ne toliko puno stresa, u startup svet gde ima svega osim safety-a. U momentu, dakle, kada smo se konačno dogovorili da dođeš, izašla je ta informacija da ste dobili investiciju. I naravno to pričamo o nečemu što postoji već, se razvija nekoliko godina, nije to ni prvo, niti bilo šta. Ukoliko ta priča bude uspešna, krucijalno je zato što je rano, ali naravno mnogo koraka još mora da prođe da bi se tu sve desilo kako treba, ali suština jeste da ste se vi uhvatili u koštac sa prilično kompleksnim problemom i raznovršnim setom problema. Dakle, ne rešavate jedan problem u glavu, nego rešavate mnogo različitih problema sa nekim rešenjem koje bi trebalo da bude u suštini alat koji bi trebalo ljudima da optimizuje i skrati taj proces, kao što si na samom početku rekao. E sad, siguran sam da je to od starta do današnjeg oblika i variralo i da je tu bilo raznih i nedoumica i lutanja i pivotiranja i svega. Nakon što ste se to razgovarali o tom i dogovorili otprilike šta je ideja da se pravi, kako je teko razvoj do trenutka kad je to bilo, nazovimo ga, spremno za prvog korisnika? Pa bila je ta osnovno naše razumevanje šta zapravo jedan market, zapravo sad jedna platforma i šta treba da se radi, i razvoj je bio izbaciti tu osnovu, sad mogu da pokažemo korisnicama, a paralelno taj razvoj validirati sa ljudima sa kojima smo pričali koji imaju marketplace biznise ili koji razmišljaju da pokreću platform biznise, testirajući njihove ideje i slušajući njihove ideje i pokušavajući da li možemo te ideje da ubacimo u naš model. I tako, gledajući da li model koji mi pravimo zapravo može da pokrije te ideje. Iz tih razgovora smo otkrili i rupe, tako smo proširili naš model, to je bio generalni pristup. I trebalo nam je dobrih 13 meseci da izađe prva verzija na tržište koja može da se koristi, pošto sad mogu reći to je mnogo dugo, mnogo je predugačko, ali kad se razmisli, mi nismo napravili aplikaciju, mi smo napravili sistem sa kojim ti praviš sistem, tako da je nivo kompleksnosti dosta veći, zapravo je bila velika brzina. Se pogleda koliki tim imamo i koliko stari radiš paralelno pored tehničkog razvoja, sam prilično zadovoljan. Koliko ljudi je bilo u tom trenutku u timu? U tom trenutku kada se bilo prvi deo zvanično troje inženjera, od čega je samo jedan inženjer radio full time kao inženjer, Alex i ja kao suosnivači smo radili još 6 stvari koje nema veze sa inženjera, samo preko jurenja investitora, preko traženje klijenata, preko povezivanja, građenje mreže, tako da se može reći da je bio jedan čovjek full time i nas po pola, dva čoveka koji su radili na tome konstantno. Više se radilo mnogo na arhitekturi i tim konceptima, a nego na samom kodu, da se ti koncepti stresiraju i da li to može da raste u dobrom pravcu. Posle nam se još pridružio QA koji je došao i posle još jedan inženjer. Kaže mi, inicijalno u tom procesu planiranja svega, jel ste pravili to sa idejom da možete tim ljudima koji žele da pokrenu takve biznise, da omogućite da što brže naprave MVP, ili da to što
izađe, bude rešenje koje će oni kasnije moći da koriste i koji može da se skalira. E, upravo je to drugo što si rekao, jer postoje na tržištu rešenja koje ti služe da budeš, koji služe samo za MVP fazu i samo za MVP fazu ako tvoj, fazu ako tvoj biznis upada u ono što su ono osmislili. Naša ideja je bila da tebi randevu bude full life cycle, znači te tu od početka do kraja da sa tobom skalira, tehnički može da, da skalira i da ti daje da sve vreme ti modifikuješ i menjaš te fičere, jer sama platforma se menja vremenom i razvija se. Od sitnih fičera do celih konceptualnih stvari. Ono što se primjećuje kod platformi je kako rastu, te otvaraju takozvane nove strane platforme. Ako primjer Airbnb-a, on je krenuo sa dve strane. S jedne strane su stanodavci, s druge strane su turisti. I oni se mečuju oko toga smeštaja. Onda je Airbnb otvorio ceo novi biznis, to je Airbnb Experiences, to je treća strana koji su turistički vodiči koji mogu, ali ne moraju nužno da budu ovi koji izdaju stan, imaju to totalno drugačiji, kako se zove, koncept. Takve stvari su, što bi se reklo, native u randevu, to je dva klika i dobiješ takve stvari već by design za to napravljen. Dok na drugim rešenjima to nije moguće. Dosta često, i o tome smo isto pričali, zato što mislim da je to važno da objasnimo, postoje neke rešenja koja su large scale ili enterprise rešenja za software koji zaista rade sjajan posao. Ali taj posao je vrlo jednodimenzionalan. Ako je to e-commerce, to je e-commerce. Sad, da li će da ima recommendation, da li će da ima upsell, cross-sell, sve te neke stvari, to je manje više poznat set funkcionalnosti koje možeš da uključiš, isključiš, instaliraš, deinstaliraš kroz pluginove, nebitno. Ali substancijalno ono kako je napravljen sistem, on je prilično rigidan. Te core stvari ne mogu da se menjaju ili ako se menjaju, ta vrsta intervencije je obično prekomplikovana. Tako, da li automobil može da leti? Pa može ako se baš mnogo potrudiš i mnogo uložiš, a mnogo je lakše kupiš avion ako to treba. Upravo tako. Vaša ideja je dakle bila da za te ljude koji su do sada koristili nešto, nekog Frankensteina koji je u osnovi dobar, ali ne za to što njima treba, da im date nešto što native radi ono što njima treba i da to mogu da dobiju za relativno kratko vreme. E sad, dao si neke primere, ok, sa platformama koje su ljudima poznate, experience-ima sa kojima su se sretali pa znaju kako to izgleda, ali daj neki primer rešavanja biznis problema koje ste vi kroz ovo želeli da adresirate. Pa evo, primer je od naših klijenata, to je Joint Venture, tri SAP konsultantske kuće koji su napravili nešto slično Upworku za SAP svet. Slično da ti hajruješ SAP konsultanta, ali ceo experience svih mogućih stvari je drugačija ili je drugačija industrija. Njihov biznis problem je bio, oni su krenuli da prave tu, oni su krenuli, uposlili su sami tri freelancera, da krenuli da razvijaju tu platformu. I onda su skapirali da su već izgubili previše meseci, da ne napreduju dovoljno i da ti sami freelanceri koji su oni uposlili niti razumiju platform biznise, razumiju tech, niti imaju interesovanja da zapravo deliveruju to neku platformu, da su nas kapirali, ok, ako će da nastavimo s ovim biznisom, mora da menjamo rešenje. Na kraju smo došli do njih preko preporuke, o njihov prvo biznis value koji je bio rešen je, njima se smanjio tim sa tri čoveka na jednog čoveka. Njim je trebalo četiri inženjera da radi platformu, nego samo jedan inženjer koji će da radi platformu i da pravi taj frontend. Kroz taj neki kalup platformi, kroz randevu su dobili taj neki mindset u kom pravcu idu te platforme i kako to rade drugi i naravno znaš u podršku kako zapravo da mogu da se fokusiraju. A onda biznis veliko koji dolazi on top je brzina promene koja i njima trebala kako su oni učili i razvijali stvari. Jer oni su krenuli tipa jedan od primjera je kada se onboarduješ na tu platformu, ako si neki ozbiljniji igrač, ti imaš neke svoje posebne uslove. Znači, ako si neki ozbiljni igrač, ne želiš da imaš standardne terms and conditions, standardne commissione, ovo ono, ti imaš neke svoje uslove. I sad to u prvoj verziji platforme nije bilo predviđeno, jer oni sami nisu ni to znali, ili su ako znali nisu mislili to, rekao se ne treba za prvu verziju platforme. Kad je to došlo na tapetu i kad su došli klijenti koji nisu htjeli se onboarduju na platformu i tog feature-a nema, jer ne mogu to da urade,
oni su to feature roll-outovali za 3 dana koristeći Randevu. I to je opet ono bio biznis elita. Su oni zadržali taj biznis momentum, nisu rekli svom potencijalnom klijentu, e super, čujemo se za 2, 3, 4, 5 meseci kad to bude moguće, pa ako si joj zadržali sa te onboardom, nego su bili super, čujemo sledeće nedelje, ti pokažem kako to radi, možete ono da validiramo i rešenje i dolaziš na platformu. Ono, na prvu loptu kada razmišljaš, ono, ima dosta situacija u kojima tako nešto ima smisla i uvek, ne znam, u B2B trgovini imaš različite tirove kupaca koji imaju različite uslove i bilo bi super da mogu da se ono komituju na različite ugovore i uslove prilikom prijavljivanja ili kroz vreme da mogu da dobiju nešto novo, ali obično ni jedna od ovih platformi koje se po defaultu koriste za tako nešto ne nudi neko takvo rešenje, nego moraš da praviš opet nekog Frankensteina koji to treba da ti omogući, ili je to, što je najgori scenarij, u potpuno odvojenom sistemu koji ne komunicira sa ovim. Tako je, tako je. Jedino ako imaš custom rešenje i custom team, onda to razvijaš, ali to je onda isto, razvijaš od nule ceo sistem, način da ga razviješ, ali isto nije jeftin li treba tim na payrollu koji će tome da se brine i to da podržava. Sve to o čemu pričaš i generalno kako je cela priča postavljena, zvuči idilično, ali kao i bilo koji kompleksniji posao, nije to baš sve tako jednostavno. Ono što mene zanima je kako je bio od starta postavljen business case sa vaše strane i šta se tu menjalo? U kom smislu business case? Kako ste mislili da cela stvar funkcioniše? Prvo, kako da se finansira, u kojoj fazi, a onda kako da se vremenom skalira i na koji način da se pravi ovaj taj neki odnos sa klijentima? Da, naravno. Sa strane finansiranja krenuli smo odmah sa investitorima i prva ideja gde smo ušli bio Antler, koji je early stage VC, neka mešavina VC-a i akceleratora zapravo, osnovan od jednog Norvežanina, drugara Marka Zuckerberga, i kako on kaže, jedini koji nije teo da radi na Facebooku kada je Marko opičovo i da je zažalio što je odbio tu ponudu tada. Ušli smo tu, sad idealno da uzmemo finansiranje prvo i da nađemo isto biznis čoveka, pošto smo Alex i ja, nama je tek najjača strana. I prva inicijalna vizija je bila da će Randevu biti tehnički self-service za te ljude. Znači ako ja želim da pravim marketplace, ići ću na Randevu i mogu sam da se poslužim sa njim i da napravim što želim. U razgovorima sa osnivačima i ljudima koji žele pokretu marketplace biznisa smo skapili da već njih ošte nema tech ljude. I ako imaju tech ljude, onda ti tech ljudi zapravo su zaduženi tu da menadžuju softverske kuće koje će zapravo da rade razvoj, jer nemaju vremena da sastave tim da bi napravili prvo rešenje. Tako da je naša neku ruku taj business pivot bio da zapravo mi podržimo te ljude i da im mi pomognemo da konfigurišu Randevu i da mi pomognemo da nađemo svog tech čoveka koji će da koristi Randevu. To je bila onako prva velika promena, a kako je se krenulo dalje da raste, povezali smo se sa dosta zajednica oko marketplace biznisa, sa poznatim profesorima sa MIT-a, ljudima iz industrije, ušli smo na advisory boardove različitih community-a i odatle dolazi sliv preporuka i lidova, ne znam kako bi prevao lidova, prilika za klijente koji sad dolaze organski do nas. U ovoj fazi, sa sledeću fazu, to treba podići na novi nivo, kako još interno u timu još različimo koju ideju prvo egzekutovati i šta testirati da to sa biznis strane raste još više. Zašto je vama trebao novac investitora, ovaj koji je poslednji je li objavljen da ste dobili? Šta je bila ideja sa tim sredstvima? To je stabilizacija tima, investirati dalje u tim, jer na kraju bez tima ništa, kao u odbojci. Džaba ako Alex i ja smo
ludaci koji mogu puno da isreće sami, ali bez ostatka ekipe ne možemo ništa, tako je to bila glavna stvar i motivacija. Koliko je se sad? Sad nas ima 8. Ono što je mnogo dobro u vašoj sadašnjoj poziciji je to što prošlo je dovoljno vremena, platforma rešenje je prilično razvijeno, iako je, naravno ima još beskonačno posla, jer ljudi koji vole sebi komplikuju život uvek imaju nešto novo da naprave. The top is never done, što se kaže. Tako je, ali to, znači, rešenje je zrelo, ima korisnike, ima use case-ove koji su vrlo reprezentativni i u perspektivi, naravno, to će još rasti i svaki use case je odličan mamac za sve neke nove. I mislim da je jako važno iz ugla svakog investitora što ste vi biznis koji ostvaruje prihode, niste biznis koji želi da razvija nešto beskonačno, pa će u nekom trenutku možda neki korisnik početi to da koriste, ne, vi imate aktivno i korisnike koji koriste i korisnike koji dolaze sa idejom da se uključe u celu priču. Daj mi još neke zanimljive use case-ove gde je vaše rešenje napravilo onako breakthrough za osobu sa druge strane. Pa evo sada upravo smo stvorili jednog klijenta iz Amerike koji su u B2B svetu, B2B platform business, nije marketplace business, to je platform business, u suštini se dve strane mečuju, ali kako platforma zarađuje nije marketplace strane, nego platform na ono tome što nam mečuje, to je order zapravo capture svoje value. Oni su imali svoje postojeće rešenje na jedno naše konkurencija koje je zapravo sad marketing strane imaju super stranicu, super copy, marketnički tekst, prodaju za sve super. Oni su sa njima krenuli, onboardovali klijente i sada su dostigli sve tehničke limite, jer je ispod haube to rešenje zapravo Magento. I sad, dosta ljudi pljuje Magento, što mislim da je pogrešno, Magento i dalje je super rešenje. I mnogi veliki biznis da li idu na Magento, ali Magento je online shop rešenje. Sad, online shop za ljude koji nisu toliko duboko u temi, može izgledati veoma slično platform biznisu, ali zapravo je mnogo daleko. I oni su sada u problemu da im se biznis momentum koči. Oni imaju problem da njihovi postojeći korisnici kažu, e, ako ovo ne krene da radi brže i bolje, ja ću prestati da naručujem ovde. Ne donosim im vrednost. Oni su u strahu da onboarduju nove klijente, jer kako se zove sistem je krenuo da puca, krenuo je da pada. Iako su oni pojačali subscription koje plaćaju toj konkurenciji, jednom se došao sistem na limit, ali nije za to dizajner. Što si ti rekao, mogu ja da nabuđim kola, da svima letima, bolje kupim odmah avion. I sad je use case da radimo migraciju sa tog sistema na naš, gde se naravno ti feature repliciraju kroz konfiguraciju randevua, plus oni će da rolloutuju nove feature na svojoj platformi koje su naučili tokom vremena, koje nisu mogli da rolloutuju. Ovde je bio sve custom development, sve neke custom ekstenzije, sve neke stvari, a ovde je to native podređano po randevu. Tako je to još jedan slučaj koji čekam da krenem se hvalim čim ta platforma bude live. Kaže mi, u razgovoru sa potencijalnim klijentima koje niste zatvorili, koji nisu sada još uvek korisnici, šta ste, da kažem, šta su neki još probleme koje nismo pominjali sa kojima se oni susreću, a koje ti vidiš da biste vi mogli da rešite, možda ne odmah, zato što ne postoji trenutno rešenje za to, ali u perspektivi sigurno. Tipo ono što sam primetio je kod mlađih ekipa, ima nekog mlađeg teka, vidim Filipa, mene samog od pre 7-8 godina, koji je u fazonu, ja mogu se to da razvijem od nule. I što bi ja išao na neko rešenje, ja ću sve to razviti od nule i ne treba mi puno vremena i to će ići brzo. I kako se zove, gde su ono, tech ljudi zaljubljeni u sam tech, a ne u biznis i izgube svrhu zašto zapravo nešto razvijaju. I tu bi mogli da ne shvatimo muke, jer oni se odlučuju da razvijaju sami, zapošljavaju ljude i onda je inicijalni plan biće za 2,5 meseca na tržištu. Do sad ne znam nijedno koji to uspio da uradi, uglavnom je 8, 9, 10 meseci, neki su čak i ostali bez para, nisu stigli da izađu na tržište, gde se sve odužilo, brdo problema koji su otkrili ispod haube, te probleme su mogle biti prevented,
sprečene, zaobiđene kompletno sa randevu, ne bi morali trošiti vreme, zapošljavaju ljude, ne bi radili sve od nule, bukvalno bi se samo fokusirali na sam srž marketplace biznisa, platform biznisa, koji sam po sebi nije lak. Treba da razviješ takozvani chicken egg problem, odnosno šta je starije kokoško ili ja, treba da veriš ljude koji će nešto da ponude na platformi, a treba da veriš ljude koji će nešto da traže na platformi, što će ovaj da dođe ako nema ovih drugih. I to treba... Matchmaking platforme su u tom smislu paka. Tako, i to sa strane biznisa je veoma komplikovano, tebi treba dva biznis tima za dve strane platforme, dupli messaging, dupla komunikacija, i umjesto da se fokusiraš na to, ti se fokusiraš na tech, a koje na kraju niko ne cenili. Ono, ja sam sam to isto skapirao i to mi je bila dobra lekcija kad sam ja bio taj koji se pravi od nule, kad smo išli da onboardujemo naše klijenta na naš marketplace biznis, gde smo celo večer proveli fiksajući neki deployment pipeline, nešto nije radilo, pakovali da sve to radi, sutra ujutro onako prespodne noći idemo kod klijenta, ponosni i srećni, on kaže, jao Filipe, kako vam je super ovaj API što ste napravili, svaka čast. Šalim se, totalno ga nije zanimalo ništa od teka, zanimalo ga da li je Žika iz ličnog bilina na platformi, njegova konkurencija, i ako jeste da će i onda da se registra i da se javno bio okej. Ova osoba ne ceni apsolutno ništa što smo mi radili sa tek stvari, koliko smo se ono namučili i radili. I ono, kao neko ko voli tehnologiju, zabolelo je jako, ali nakon par dana skapirao da sam ja isto takav. Da li sam ikad otišao na Airbnb da bukiram nešto sa onih spod haube, sada rolloutovali novi authentication API. Da li sam bukirao nešto na Uberu, jer su sad prešli sa Fargate-a na Kubernetes-u. Ono, kao tech ne, koristim tu, jer zapravo ima ta sama vrednost platforme, su ti učesnici platforme koji su tu i zato ideš tamo. Kad imaš, to smo pričali x puta, i sa nekim klijentima koji te angažuju da uradiš tehničko rešenje, ok, mislim, meni kad god je nešto i ole kompleksno, meni to zanimljivo, naravno. Ali, jebi ga, ja sam i marketar pored svega toga, i onda, znaš, kao, ne možeš baš da dođeš i naplatiš nešto klijentu, neku ozbiljnu količinu novca, i da mu ne kažeš, ali, mislim, super je ovo, nego neće to vam da radi, mislim, neće to nigde da vas odvede. I onda je uvek bio ta varijanta, ako se to na kraju dana svede na matchmaking, da jednostavno prvo morate da odvojite neki ozbiljan budžet, da dovedete te ljude, drugo morate da uradite jednu stvar koja, ono, možemo da ga pakujemo u razne vrste celofana, oblande, čega god, ali suštinski vi bar jednu od dve strane lažete. Znači, vi jednu stranu lažete da tamo ima nešto što njima treba ili da će sigurno biti, jer ako ih ne lažete, oni neće doći, nema razloga da potroše svoje vreme da prezentuju svoje proizvode. A s druge strane, onda ako to postoji, drugu stranu samo dovodite, morate da ih informišete. A vrlo često je to varijanta gde obe strane lažeš i nadaš se da će da se postigne taj neki ekvilibrium. Vrlo često to ne bude slučaj, a ta vrsta inicijalnog puša je prilično skupa. I jednom ako ga promašiš, nećeš dobiti drugu šansu, koliko god da to sve lepo radi. I da i ne, kako se zove. Imam i drugačija iskustva, tipa ako pogledam Airbnb, oni su tri puta lansirali taj Airbnb dok zapravo nije krenulo da radi. Sad ne znam da ljudi lažu, drugu stranu ne bih, malo mi je jaka reč za lagati, ali pokušavaju da ih motivišu na neki način dođu na platformu i mogu da im to u B2C svetu, na platformu da imaju krajnji konzumenti, ali kod biznis platformi vidim da je mnogo lakše dovesti klijente na platformu, i ako nema dovoljno još učesnika na platformi, pogotovo ako se osnivače tih platforma neko iz industrije koje poznaje probleme. Tipa ova firma iz plastične industrije, to je osnivač bivši Head of Innovation poznate švajcarske firme, on je nakon lansiranja, nakon mesec dana već imao 60 firmi na, kako se zove, na platformi koje su registrovane. I sad već voliko ima i firme van Nemačke koje koriste tu platformu, koje dolaze na platformu, a nisu ni dve godine na tržištu. Tako da je on imao tu mrežu, ili ovi sapuci koji sam spomenuo, oni su isto doveli odmah ljude na platformu, nisu ih lagali, mislim, ne znam da su ih lagali, ali kako se zove... Dobro, moraš da daš neko obećanje, ne moraš da ih lažeš nužno. Ono što je isto super, to sam spomenuo da pomenem, neki su zapravo ko-kreirali svoje rešenje sa poticajnim klijentima.
I to je bila jedna od prednosti randevua, ta brzina gde ti od randevua dobiješ frontend, koje mi ga zovemo embedded frontend, koji može da ti omogući ponašanje koje, kako se zove, koje ti treba. Tako da oni zapravo pozovu svoje potencijalne klijente i zajedno sa njima testiraju rešenje, kupe feedback i onda nakon dva dana ih opet pozove i pokuša, sad smo ga promenili, da li je to to. Tu nije sad fokus na estetici i da li je neka senka, gradient ili animacija super ili seksi, to je bitno da li zapravo se rešava core problem. I to je isto jedna od motivacija da firme koje učestvuju tim stvarima i ljudi koji su iza tih firmi, koji učestvuju u tim procesima, rado postoji koriste tu firmu, da su nekako doprinuli tome rešenju koje će im rešiti neki problem. Naravno, ukoliko postoji neko ko je nosilac, ko je povezan i ko je nosilac poverenja na taj neki način, sve je mnogo lakše. Kada to ne postoji ili ne u tom obliku, onda se često pribegava nekim trikovima koji su ono, varijanta, ajde, olakšat ćemo ti proces uključivanja na platformu, ne moraš popuniti sve, nego samo dođi, evo ti pre-filled tvoji podaci jer su dostupni u javnoj bazi, samo potvrdi da si tu i izaberi šta te interesuje. Tako je. Pa kad imamo nešto, onda možemo od toga da pravimo nešto dalje. Tako, i postoji stvar različite strategije kako se taj matchmaking proces odvija. Mi ih zovemo browse and select, to je više u bitu se tu ja tražim i selectujem Airbnb, ananas, kupujem, prodajem i ostale stvari, a drugi je reverse auction. Te zapravo ja stvar koja nešto tražim, ja ja koje nešto tražim da poručim, ja nemam pregled svih stvari, neko kažem, ej, ovo su moje potrebe i platforma će nekako da mi nađe rešenje, ja ću to prihvatiti ili ne. Primer je Uber. Ja ne kažem, ej, hoću da me Ivan ili Filip vozi od A do B, neko hoću da ima od A do B, i dobiješ predlog i kažeš hoću, neću, ili a platforma kaže automatski. Tako da isto je u B2B setu vidljivo, gde ima dosta trust issue sa nekim platformama, da se krene sa tom reverse auction strategijom, gde platforme, gde konzumeri, ta strana koja potražuje, opiše svoj problem, a onda nekako platforma mečuje drugu stranu. Sad to isto u biznis svetu, to mečovanje, su ljudi srećni ako to bude rok od dan, dva, tri, ne mora se desiti istog sekunda. Da, i ne mora da se desi mašinski, može da se desi i ručno. Tako je. Ti postaviš šta nudiš, odnosno šta tražiš i neko ti se javi sa ponudom ili više ljudi ti se javi sa ponudom pa ti biraš na osnovu toga kao na Upworku, tako na primjer. Tako je, i uđeš onda u pregovore i to i onda isto, tako je, to je isto savjet. Početku vaše ne mora da ide automatski, bolje da ide manuelno, dok bolje samo upoznaš kako će to funkcioniša, posle možeš ubaciti malo sophisticated algoritme za neko advanced mečovanje tipa ovi mašinci, što ih opet pominjem, plastičari, kod njih se u samoj platformi ima ta reverse auction strategija, gde ta strana koja potražuje uploaduje svoje CAD fajlove, CAD CAD fajlove, stvari koje treba da se naprave. I oni sad rolloutuju model koji razume te CAD fajlove i na osnovu toga uspeva da pronađe i kvalifikuje drugu stranu da pronađe, što je isto ono super. Prilično cool. Prilično cool, a isto sa njima sa biznis strane, to postaje njihov secret sauce, taj model veštačke inteligencije, i na tome će da ulažu dosta vremena. I na to mogu se fokusiraju, a cijel ovaj heavy lifting u svakoj platformi im drži randevu u kome ne moraju da se brinu. Super, super rešenje za koje stvarno verujem da ima potencijala i bukvalno mislim da ono, svaki use case koji budete komunicirali potencijalno otvara vrata za gomilu narednih. I sad, mislim, kako je u Berlinu? kakva je ekipa naša tamo u Berlinu? Kakva je ta cijela situacija, pošto se ti i time bavio? Super je. Kako zapravo došlo dotle, preko bloga Nemački kutak, prepostavljam da, da ono, blog koji okuplja XU akademice i studente i preduzetnike u Berlinu, imamo okupljanja, sad su malo pauzirala zbog mog vremena ili randevu mi ne dozvoljava da organizujem, ali generalno je super. Veliki broj novih ljudi se doselio, visoko kvalifikovani, visoko obrazovni ljudi, tako da možeš obosnati od lekara, preduzetnika, naučnika, inženjera,
poljoprivrednika, svakih profila ima, tako da je to sjajna prilika poveća s takvim ljudima, pošto sam ja relativno rano otišao iz Srbije, nisam imao priliku da se poveća s takvim ljudima, tako da mi je to izuzetno drago takve ljude upoznati i verujem da je njima isto, da na posljednjem okupljenju bilo je 75 ljudi i sa predavanjima i ljudi su isto pitali kada će biti sledeće, tako da... Kako je što je došlo do toga, kako si počeo sa ovu priču? E, to je došlo zato što me zapravo kao svaki programer mrzelo nešto da radim i teo sam nešto da automatizujem. I kad sam krenuo sa fakultetom u Nemačkoj, krenuo su tada bio Facebook, sam tad koristio, oni su bile, kako dođem za Nemačku, šta mi treba, šta ne, sam tako okucao poruku prijatelju, poznaniku drugara, pa sad javi druga drugara, druga drugarica, onda sam uvotio sebe da imam trenutku copy-paste mi dvima poruke. I da si imao jedna te ista pitanja i si imao copy-paste jedan te isti odgovor, da bi onda rekao, ok, čoveče, mrzim me da ovo više radim, a glupo mi da ne pomognem ljudima, kako da to optimizujem, da mogu da im pomognem, a da ne mora ja da budem tu. I onda je bila ideja, ok, ja pokrenut ću neki blog. I ta ideja je prvo bila 2012. tu. Ja sam rekao, ok, sad ću to da postavim za leto, tamo da naučim kako to ide, i onda se desi Grčka. Onda odem na faksu u Grčku, satim iz Grčke, onda ću kako se sve to da postavim, vratim se, krenu ispiti, a kad se to desi, sad ću postavim blog, cak, dođe Amerika. Odem onda u Kaliforniju, a sad ću da, kako se zove, to postavim, cak, vratim se, idem sad na Tajvan. Ajde kad satim sa Tajvana, sad ću to da postavim, cak, vratim se, odem za Berlin. Ajde kao tad ću da krenem, cak, idem za Rumuniju. I onda se, kako se zove, vratim, kao, sad ću se napravo, vratim sa Berlin, cak, idem za Australiju. Tako mi je trebalo na kraju, zapravo dobrih 5 godina od ideje, sad ću to da uradim. Da, sad ću to da uradim za par dana. Da to postavim i onda sam na kraju kad sam to došao, išao i ono, tražio ono, kako sam objavio prve tekstove, tražio sam ono chat history, copy-paste ovo poruke i gledao to uzem i da objavim. I onda sam prvu verziju uzao neki bilo koji template na WordPressu, objavio je koji samo da ima da će kako to čita, a kako to krene na čita, on će napraviti sve da malo i lepše. I onda se ispostavilo da je na kraju tada blogu bilo preko 130 tekstova, bilo je oko 30.000 ljudi mesečno koji to čita, koji prati, a i dalje je bila ona prva ružna verzija sa početka, što je isto bila dobra lekcija. Ako donosi vrednost, a ne izgleda lepo, ljudi će opet koristiti, ako izgleda lepo, ne donosi vrednost, džabo to. Ali opet bila ideja, sutra ćemo da promenimo i to lepše i onda je isto trajalo 5 godina da smo zapravo izbacili neku temu da zapravo izgleda još lepše. I ljudi su to čitali, dosta im značilo, došli smo i pisali se zahvale na pomoći, da je mnogo značilo pronađenje informacije. Ja sam uvijek trudio da govorim, nisam to samo ja, ali je dosta veliki tim ljudi iza toga isto uključen i veliki broj naših ljudi koji su dobrovoljno pisali. Ljudi koji su delili svoje iskustva, kako im je bilo od ljudi iz Minhena, kako su menili vozačku dozvolu za Nemačku, par takve birokratija, do ljudi koji su studirali na doktorske studije, bachelor, master studije, ljudi koji su se zaposlili, preselili, dosta ljudi je pisalo i delilo svoje iskustva, čime je blog bio obogaćen različitim perspektivama. I onda smo isto mogli pročitati ljudi koji su pljuvali po Nemačkoj, rekli ovo nema smisla, ljudi koji su bili zaljubljeni, koji su hvalili, ljudi koji su balansirali. Tako da verujem da je imala, da je ta dimenzija bila dosta dobra, jer nije bila priča, su ovde sve sjajno i bajno, ono, Regen, Bogen, duga je svuda, samo dođite, nego je, verujem da je bilo realno i da je ta realna slika ljudima pomogla da saznaju. I od tih dopisivanja i ljudi koji su slali zahvalnice, jedna osoba je rekla, ajde da se okupimo, kako se zove, uživo, da se nađemo. Iako, hajde, kao što da ne. Šta najgore što može da se desi? Tako je. Kao ajde, sad će se desiti. Prvo okupljanje je bilo u Berlinu, bilo je 7 ljudi. Umeđu vreme to naraslo na okupljanje u Hamburgu, Minhenu, Berlinu i svako okupljanje je bilo prebukirano. Ima dve vrste okupljanja. Ima, ja ih zovem kao neformalno okupljanje, gde bukvalno nađemo se u nekom baru i nema nikako, nema formu meetupa, nema predavanja, ljudi se nađu, upoznaju se, minglovanje i ko se s kim upoznao i razni ljudi upoznao. A druga su ta formalna okupljanja. Ispostavljaju se da neformalna okupljanja, ja sam prvi put bilo 7 ljudi, pa sam sledeći put blokirao kao 100 za 8, došlo tipa 15, pa sledeći put, ok, blokirat ću možda za 10, došlo 30. Tako da svaki put je bilo overbooked i nije bilo dovoljno mesta. A i što je bilo cool vidjeti ljude koji su bili rani da opet dolaze. To je tako bilo super. U
tim svim iskustvima koje ljudi dele, naravno, koga zanima, pročitaće. I super je što može da pročita više različitih, da stekne neku sliku za sebe, da formira sliku, a ne da preuzme samo nečiji utisak. Ali šta su najčešće loše strane, a šta su neke najčešće dobre strane koje su ljudi tu isticali? Pa loše strane su, kako se zove, birokratija. I sad kao Nemačka, s jedne strane prodaje priču, promenili su politiku, stranci su dobrodošli. Sad kao svaki stranac, prva stara institucija s kojima ima kontakt je imigracija. I traži savjet imigraciju, kod imigracijonog. A imigracijon radi sve osim da ti da savjet. I onda se ljudi tu najviše žale. I onda sam ja pokušao da napišem dosta tekstova na tu temu. Nemojte tražiti savjet od imigracijonog, nećete dobiti savjet, to je pogrešna stvar. To su stvari na koje se ljudi dosta žale. Stanovi, koji smo ranije spominjali da je veoma teško naći stanove. I u manjim mestima da im je teško sa nemačkim. Da ne mogu da, ili da ne znaju kako da se iskombinuju posao i učenje nemačkog. Sa druge strane, kod dobrih strani, ili su pomenjali da neki kažu da ih posjeća na staru Jugoslaviju, da, kako se zove, da nema toliko puno posla, drugi kažu da ima previše posla i da nemaju života za sebe, dani odmora. Tipa, isto meni je bilo čudno, jedan dečko je rekao, njemu je nevjerovatno dok je bio na bolovanju da dobio punu platu. Ja sam bio skroz zbunjen, kao, čekaj, ne razumem. I on kao, pa kao bio sam na bolovanju, pošto ja kao radim, editujem njegov tekst i gledam i kao, Bojan se zove, sve se ovde napisao, ne kapiram, kao, pa da, kao, dobio sam punu platu ako sam bio na bolovanju 3 nedelje. I on sam bio, kao, čekaj, što ne bi dobio punu platu? I on kao, pa u Beogradu ne dobijem punu platu, to mi skrešu platu. I ja sam bio to samo kao kod tebe ili kao to generalno tako, pošto tipa, te stvari su meni bile novo, pošto ja nisam imao priliku da radim u Srbiji. I tako neke stvari su bile i odmor, putovanja i stvari koje se ljudi žale su porezi, jer su, koji nisu toliko puno veći nego što su u Srbiji, ali moraju da se plate. I to, ali mora da budeš svestan da ih plaćaš. Znači, tamo se, kad se priča o platama, priča se o bruto plati. Ne priča se, ovde se kod nas priča šta ja zapravo dobijam i već ljudi ne zna ni da razlikuje neto i bruto platu i zapravo ne razume koliko ode državi i raznim osiguranjima, a u Nemačkoj to svaki put ima na papiru. I onda se ljudi dobiju jednu platu i onda kad dođe nešto drugo iznenate se, pa čeka, ovo je neka velika razlika i onda ide to učenje zapravo kako funkcioniše bruto, neto, šta su porezi i šta, kako se zove, plaća. I onda dolaze, ali ja to ne plaćam u Srbiji, onda ide, plaćaš i u Srbiji, plaćaš i u Hrvatskoj, plaćaš i u Bosni, ako si zaposlen na belo, zapravo plaćaš sve te stvari, samo nisi svestan koliko ih plaćaš i koliko se plaćaju za tebe. Za kraj bih volao da prođemo taj jedan deo kog smo se dotakli, odnosno koga smo kružili, sad sa svih strana smo pričali, to samo nismo o konkretnoj stvari, a to je većina tih ljudi je otišla da radi kod nekog. I to je okej. Kako izgleda kada hoćeš da pokreneš svoj biznis? Okej, rešio si onaj deo papire. To smo i definisali. Odnosno, taj korak si prošao da si rešio da si mogao da osnoješ firmu, ali jedna stvar je osnovati firmu, svako može da dovede sebe u situaciju da osnuje firmu, ali druga stvar je ono doing business negde. Kako to izgleda, šta tu vidiš kao neke dobre strane, a šta je tu problematično? Se zove... Dobro pitanje, pošto nemam toliko puno drugih država da mogu da uporedim, više mogu da prenesem iskustva drugih foundera i osnivača iz drugih stvari, ali ono što je pakleno u Nemačkoj je ta birokratija. Ja sam toliko oguglao na nju da mi je postala normalna to, ono, stokholmski sindrom, otprilike sa nazivom je to normalna stvar. Tipa, te birokratije smo čekali 7,5 meseci da imamo poreski broj. A bez poreskog broja ne možeš da napišeš fakturu. I onda je isto ono kao čekaj, treba klijent ti pošalje pare, ti ne možeš da pošalješ fakturu jer faktura ti nije validna i ako nemaš poreski broj na njoj, pošto po nemački sad imaš nekih 60 checkboxova koje treba da ispoštuješ po fakturi, da ispuniš neke formalitete. Tako da, ljudi koji su poslali po Americi, po UK-u i tamo pravili biznise čak i u Estoniji,
konstantno kukaju na tu birokratiju. Čak imam i kolegu Nemca koji je teo da osnuje mali biznis u Belinu i nakon 2,5 meseca je odustao jer nije mogao da nađeš jedan FT papir koji mu falio. Na kraju bukirao odmor, posao sa strane, bukirao odmor na road trip Estonija, gore Letonija, Litvanija, da bi uzeo i državljanstvo u Estoniji i se otvorio preko Estonije. Tako da sa te strane birokratije nije toliko sjajno, a jedan naš advokat mi je reče da mi dosta kopiramo od Nemaca i da mi dosta slepo preuzimamo neke propise od Nemaca, valjali ili ne valjali, tako da neke stvari mogu da vidim takvih i kod nas. A ono što je drugačije u Nemačkoj, sa nemačkim klijentima, moje iskustvo je da nije lako uspostaviti poverenje ako ne pričaš super nemački i da mora, da mora neko te preporuči. I to isto ako u ličnom životu vidim. Ako me neki Nemac nekom Nemcu predstavi, onda kako se zove, sve super. Ako ja počinjem sam, tako zvani cold outreach ili cold contact, onda treba i vreme i stvar da se stvori poverenje, jer po mom utisku Nemci dosta imaju negativnu sliku o strancima, jer većina stranca koji su u Nemačkoj su ljudi koji su bili nisko kvalifikovani. Ljudi sa kojima se ne bi družio i bilo da je drugde. Tako da, tek u poslednjih 10 godina dolazi neka visoko obrazovana dijaspora u Nemačkoj, da polako se menja slika, ali menja perspektiva stranaca, ali dalje to polako traje. A taj deo oko vođenja knjiga, imali smo ovde iskustvo gde ljudi kažu svoje traume Da, kod vođenja knjiga, ta što je razlika za nas u Srbiji, u Nemačkoj gde ne vodi knjige knjigovođa i zapravo ih vodi poreski savjetnik. I poreski savjetnik taj koji ti zatvara knjige, njih potpisuje i ima svoj tim knjigovođa koji ti zapravo te stvari vodi. I ima ih mnogo malo u Nemačkoj i nije lako postati, dobiti licencu da radiš i generalno su svi katastrofa. I ako ih nađeš, spori su, neresponsivni su, zabrudine ne savjetuju i ta iskustva čujem da dele mnogi. I ako ih menjaš, ako ih promeniš, opet su takvi, a naplaćaju debelo. To je neko, se zove, iskustvo sa njima. Ja, to sam čuo sa više strana i u drugim zemljama u nemačkog govornog područja da postoji ta vrsta problema da ti juriš savjetnika da uradi to što treba i ti moraš da ga juriš nedeljama dok na kraju ne uspeš da ga uhvatiš za nešto što je 2 minuta posla, zašto si mu pisao mail pre 3 meseca. Hvala, imam tu zanimljivu priču. To su moje super drugarice za faksa. Ona je bila u jednom startupu u kojoj je Ben Horowitz investirao, to je AI startup. I oni su imali, oni su prvo, pošto su u Berlinu, našli svog prvog parijskog savjetnika knjigovođu iz istočnog Berlina, koji je odrastao u komunizmu. I sad ona meni priča, oni su sad digli neku rundu, ne znam koliko je to, nekoliko miliona je bilo, i sad idu sa njim da te stvari regulišu, i dok su na sastanku o njima priča, ovaj kapitalizam je katastrofa, treba se vratiti u DDR, kakve su ova pare, ovo treba sve raspodeliti. A de ona koja vodi operacije firme sedi i razmišlja se, ok, treba nam podhitno novi poreski savjetnik ili odeš ove pare koje su upravo stigle. Tako da ima ih i takvih poreskih savjetnika. Ja, to stvarno zvuči traumatično. Da. Ok, tebi je suštinski celo tvoje zrelo doba si proveo u Nemačkoj i po svetu. Nemaš previše relacija sa ovim našim prostorom ovde u tom nekom smislu. Šta je dalje plan sa Randevu Tekom? Pa u Belinu smo sada, onboardujemo nove klijente, imamo sad te klijente iz Amerike, UK-a, Australije, Nemačke, dolaze novi, tu smo za sad. Imamo ćerku firmu u Srbiji, smo otvorili skoro sa idejom da zapošljamo i u Srbiji u narednom periodu dodatno i to je to, razvoj, dalji razvoj, bordovi novih klijenta i rast. Dobro, deluje kao dobar plan. Pa tako, kao kaže Mike Tyson, svaki plan je dobar dok ne dobiješ po njusi. Hvala ti što si podelio priču, svakako je nestandardna, ovo što sam negde očekivao iz naših prethodnih razgovora. Mnogo mi je drago da si dao toliko
nekih različitih perspektiva, jer mislim da uvek je pitanje koliko ljudi zapravo mogu da nauče iz tuđeg iskustva, ne mogu da nauče verovatno previše, neke stvari moraš da doživiš sam, ali ima mnogo stvari koje možeš da se zapitaš nakon što čuješ nečije iskustvo, tako da verujem da je ovde bilo jako puno materijala za tako nešto. Hvala ti puno na tome. Hvala puno na pozivu za gostovanje, bilo mi je drago. Hvala vam što ste nas slušali, nadam se da vam je bilo interesantno. To bi bilo to za ovu nedelju, mi se vidimo ponovo naredne. Realizacija Pojačalo podcasta ne bi bila moguća bez naših izuzetnih partnera. Kompanije Epson, koja je vodeći svetski proizvođač projektora i štampača za sve namene, i kompanije Orion Telekom, provajdera najbrže internet infrastrukture u Srbiji sa preko 30 godina iskustva. Više informacija o njima i njihovoj ponudi pronaćete u opisu epizode.